Želim samo da ponovim da je juče, znači od 1 sat iza ponoći do 24 časova da smo svi bili na terenu, da smo angažovali mehanizaciju ovom putem. Zaista želim da se zahvalim privatnim preduzetnicima koji su sami se javili sa željom da pomognu. Njihovi imena ćemo nakon ove vanredne situacije saopštiti javno i zahvaliti im se. Želim da se zahvalim puno i onima koji su pozvali da ponude svoju pomoć u ljudstvu. Iz tih razloga, odmah nakon ove konferencije za štampu, ja ću sa mojim saradnicima da obiđem ponovo sve lokacije i da u ovom trenutku utvrdimo koje su to domaćinstva najugroženija i šta možemo da uradimo za njih. Takođe, molim građane da ne upućuju pojedinačne pozive sa pitanjima procena šteta i tako dalje. Mi smo danas, juče i verovatno i sutra ćemo biti u vanrednoj situaciji kada radimo na sprečavanju posledica, jel tako, izlivanja kanala, odnosno ove situacije. Dakle, znamo da smo nadležni za javne objekte, njih ćemo sanirati, oformit ćemo komisiju koja će te javne objekte, pre svega, utvrditi štetu na tim javnim objektima i nakon toga, nakon procene štete i krenuti u popravku svega toga.